Ona, pretpostavljam da ti pratiš portal naš. Naravno. Da? I kako ti je palo na pamet? Pratiš neke rubrike tamo, sigurno? Naravno, pa videla sam da se dosta zalažete za naš grad i onda sam htjela da se prvenstveno vama obratim. Jer neko ko je zadužen u stvari za naše selo, u stvari ne želi ili nema vremena da izdvoji da pošalje taj zahtev, u stvari molbu da se sanira ulica. To bi, da. I evo, steglo je tu, ovaj deo do tebe nije i ti nisi negodovala, ali drugi negoduje. Što im nisu ušli u kuhinju? Pa nisam negodovala iz jednog razloga što ne želim, ali pisat ću opet zahtev pa možda se uvaži. Dobro, direktor je obećao da će to da se reši tamo kad prođe ovi izbori tamo u julu mesecu.